U trećoj fazi smo, kako ste vi nazvali, pa ću vas naravno upitati, a mi ćemo kasnije krenuti da snimimo neke od tih radova. Šta se još radi i šta predstoji? Pa pri samom smo kraju građevinske sezone, ono što se privršava, dakle Jastrebačka ulica koja je prošle nedelje asfaltirana, do kraja ove nedelje, odnosno danas ili najkasnije u ponedeljak, biće izvršeno kompletno uređenje trotoara. Dakle, to je ostalo nezavršeno, radi se delimično betonom, delimično asfaltom. Tako da to je, kažem, pri kraju. Trotoari u ulici Kneza Miloša takođe su pri samom kraju. Ovo je ostao još jedan mali plato ovde, baš na same raskrsnici kod Solitera da uradimo. Ulica Živoja Nikolića Brke treba da krene sa radovima, dakle to je jedna investicija koja još uvijek nije započeta, s obzirom na veličinu same ulice i na radove koji će se raditi, očekujem da ti radovi budu završeni vrlo brzo. Tamo je vodovod, već ja duže vreme pričam pri samom kraju, ali mislim da su već završili zamenu vodovodne mreže, vratno ćemo od planiraka uvesti izvođača u posao, tako da očekujem da u narednih 20 dana taj tip ostali budu završeni, dakle se ta ulica asfaltira. Ono što ostaje, Prvomajska ulica, tamo vodovod treba da krene sa zamenom mreže, vidjet ćemo. Njima verovatno treba negde oko mesec dana da rade svoju zamenu, da li ćemo stići, ja stanem da ćemo stići da tu ulicu toga asfaltiramo do kraja sezone. I ulica 7. juli, toku je, da kažem, analiza situacije izvođača i predsednika gradske uprave zajedno sa nama kao nadzorom, da li možemo tu investiciju, a prevashodno naravno zavisi od izvođača, da li možemo to započeti i završiti ove godine ili ćemo to ostaviti za narednu godinu, verovatno ćemo informaciju oko toga konačno imati toku sledeće nedelje. I već smo rekli unazad neko vreme da ulica Gospodina neće se raditi ove godine, tender će biti i raspisan, očekujemo promenu plana javnih nabavki gradske uprave, tako da potrebno izvršiti određene korekcije da se praktično u prvoj toj fazi uradi kompletna zamena asfalta i potporni zid, a da se u drugoj fazi ostave samo oni zaštitni paneli koji su dorađeni ovaj projektom. Tako da ćemo tu nabavku sprovesti ove godine, ugovoriti sve dakle, poslove, odnosno proceduru kompletno završiti, a izvođenje da ostavimo za početak naredne godine. To bi prilike bilo po onom spisku investicija maltene sve. Ono što kanal ostao, Rogoz. Kanal Rogoz je, da. Ovaj, mi ćemo ići sada snima i to. Tako je, on se radi. Tu je pri kraju, rekao što da bi... Da, zahtjev izvođača za produžetkom roka, ali gledamo naravno da se i taj posao završi do kraja građevinske sezone. Sezone ostalo je možda par desetina metara da se, ja sam zadnji put, čini mi se, bio prošle nedelje, da se taj posao potpuno se završi. Mi smo već završili projektnu dokumentaciju za drugi deo, odnosno od mosta uzvodno, dakle kroz naselje, baš naselje ovaj Rogoz, uređenje, dakle projekat za uređenje tog dela kanala je gotov, a dobili smo na javnoj nabavci od gradske uprave i posao projektovanja kompletno, dakle kanala do samog kraja. Tako da, kažem, ti radovi će biti do kraja sezone završeni, a nadam se da će od naredne godine krenuti sanacija pasarela. Druge faze. Pasarela je završena, ti radovi su okončani, tako da, otprilike, kažem, malte ne sve što je zacrtano planom bit će realizovano, osim ovo što sam napomenuo, i stokacija sa ovog njenom definitivno se neće raditi ove godine, s obzirom da imovinski problemi ne mogu da se reše tako brzo, tako da to je jedna možda investicija koja neće biti ove godine sprovedena. Tamo pri kraju treće faze ćemo napraviti jedan rezime svega. Kad će se vratiti radnici ovde? Vraćam se ovome. Kad nastavljaju radovi? Ja sam dobio informaciju od mog nadzora da bi od ponedeljka trebao da krenu radovi na samom iskupu. Kažem, plan je da se do kraja građevinske sezone dakle, u potpunosti ove investicije završi. No, malo opšte sam samo zapravo da napomenem da i polako prerašavamo programe redovnog održavanja puteva i ulica gradu i u selima i program nekategorisanih puteva. Iz tog programa nekoliko puta smo pominjali da treba da krene verovatno već za vikend možda sanacija ovog putnog pravca pri Sjan Kamik Crjev delu. Mi smo obilazili nekoliko puta tu lokaciju zajedno sa meštanima, sa predstavnicima izvođača i nadzora. Otprilike smo ustanovili deonice koje će se raditi, s obzirom ćemo pokušati da u nekoliko segmenta ove najkritičnije deonice saniramo. Biće dakle radova i na potezu pri Sjan Kamik i kroz selo Kamik i prema Crjevom delu koja je najkritičnija, ali tamo ćemo također nešto da pokušamo da odradimo i nadam se da ćemo sledećeg godine taj putni pravac koji je zaista kritičan nastaviti da saniramo, a iz programa redovnog održavanja još na par lokacija se radi i to očekujemo također da ubrzo prevršimo radove.